U prisustvu predstavnika lokalne samouprave i brojnih građana sela Adaševci, predsednik opštine Šid Nikola Vasić i predsednik Saveta mesne zajednice Ilija Mirković svečano otvorili biciklističku stazu uz putni pravac Šid-Adaševci. Projekat vredan skoro 12,5 miliona dinara finansiran je iz sredstava Pokrajinskog sekretarijata za privredu, budžeta opštine Šid i sredstava mesnog samodoprinosa. Investicija je oko 12,5 miliona dinara uz sredstva opštine Šid i ono što smo kao aplicirajući dobili od drugih nivoa vlasti. Tako da, evo, za sam praktično ulazak i na kraju ove 2015. godine i za ulazak doček nove 2016. godine, mislim da je ovo pravo zadovoljstvo i da čestitam svim građanima, meštanima sela Adaševci i Šida da imaju sad jednu lepu stazu koja spaja Šid i Adaševce. Staza je duga 1800 metara uz koju je postavljeno 87 stubova rasvete takozvanih lampiona, a uskoro bi trebalo da bude stavljeno još 5 drvenih klupa za šetače i kante za otpatke. U planu je da se postave i rekreativne sprave za istezanje. A šta će ova biciklistička staza značiti meštanima Adaševaca, pitali smo predsednika mesne zajednice. Frekvencija saobraćaja Šid-Adaševci je jako velika zbog graničnih prelaza i sve znači bezbednost u ovom današnjem saobraćaju, da ćemo bicikliste, pešake skloniti sa glavnog puta. Iz Adaševaca dosta ljudi ima što idu na posao, imamo dosta momaka što idu, kako da kažem, u školu, što idu da treniraju nekog sporta, tako da je prevashodno bezbednost u saobraćaju. Izgradnju staze pomoglo je i nekoliko privatnih firmi iz opštine Šid, čije je sedište na ovom putnom pravcu.